Demonstrirat ćemo uključavanje LPFR-a koji je zaključan. Treba da unesete PIN. Ukoliko vam se dogodi da ne možete da štampate račun, najverovatnije je to zbog toga što vam je LPFR zaključan. Naime, najčešće što se dešava jeste da ste pritiskom na krstić uklonili opciju za aktiviranje LPFR-a. Da bismo bili 100% sigurni da je LPFR zaključan, obratite pažnju na ikonicu u levom gornjem ćošku koja stoji i katanac je. Povucite prstom od gore na dole i uđite u notifikacioni centar. U notifikacionom centru će stajati notifikacija da je LPFR zaključan. Ugasit ćemo aplikaciju. Dužim potiskom na kružić pokazat će nam se sve trenutno aktivne aplikacije na vašem uređaju. Gašenje aplikacije izvršćemo sa povlačenjem prsta sa leva na desno ili sa desna na levo ili jednostavnom pritiskanjem krstića u gornjem desnom uglu aplikacije i POS. Ponovim pritiskom na središnje dugme na kružić vratit ćemo se na vaš početni ekran i aplikaciju i POS pokrenut ćemo. U toku je inicijalizacija, neophodno potom je uneti admin šifru. Potom ćemo uneti PIN za vaš bezbednosni element. I time ćemo aktivirati LPFR.